veštačke trepavice. Već smo jednom objašnjavali kako se stavljaju. Međutim, danas će nam Lidija Nikolić iz Makeup House-a objasniti, odnosno pokazati kako same možemo da stavimo sebi, ne neko drugi kada nam stavlja. I u to ime naše gledateljke Goca, Tanja i Mira, dobro nam došle. Evo, kažite nam po redu, situacija sa veštačkim trepavicama, stavljale, niste, volele, da znate, ne biste volele? Ja nikad nisam probala da ih stavljam, ali volela bih da naučim. Vi? Ti? Pa meni se uglavnom stavljali šminkeri, veštačke trepavice, a inače nemam iskustva sa stavljanjem, tako da bih volela jako da naučim. Uh-huh. Ja sam pokušavala, ali nije mi polazilo za rukom da lepo zalepim. Kako treba, jel? Da, da. Lidija. Zato smo stupi tu. Na scenu. Zato smo tu da objasnimo, pošto je lako da odeš kod nekog profesionalca da ti on zalepi trepavice, ali nemamo mi svi profesionalce svako večer kada želimo da izađemo. E, zato smo danas rešile da vam pokažemo kako da to uradite same. Za početak, ovde imate više vrsta trepavica. Sve su različite. I zašto su različite? Zato što ne odgovara svakom oku ista trepavica. Niti dužina, niti gustina, niti nešto tako. Znači, moramo prema obliku oka da izaberemo trepavice. Njoj smo izabrali ove jedne prirodnije za njen oblik oka, pošto ona ima sitnije malo oko. Njoj smo izabrali jedne gušće, ovako, pošto ona ima, baš su drama, pošto ona ima okruglaste oči, dosta krupne, one će joj naglasiti, smanjit će joj malo oči, ali će dati tu gustinu trepavicama i naglašenost. Drama queen. Da, drama queen. A za nju smo izabrali jedne koje su malo mačkaste, znači imaju, na početku su kraće, a na kraju su izdužene da bi se dobio taj mačkasti efekat. E, znači to vam je najbitnije za početak, da izaberete trepavice koje će odgovarati vašem oku. I kada to izaberete, drugi korak koji je jako bitan, skoro bitniji od toga kakve ste trepavice izabrali, jeste da premerite dužinu trepavice. Sad ne mislim na dužinu dlake koju ta trepavica ima, nego da premerite na vašem oku dužinu ivice. Znači, dužinu ivice te trepavice. I to ćete premeriti tako, sad možete samo slobodno da izvadite vaše trepavice. I dignete glavu i gledate dole u ogledalo. I sada prislonite tu trepavicu da vidite da li odgovara dužini vaše kapka. Uhvatite ovako za vrh trepavice. Ruku iskrenete ovako, na gore, gore glavu i ogledalo. E, tako. Tako kao što ona radi. Samo je premerite. Jel vam nije nigde dugačka, jel vam nije kratka? E, dobro. E sad, zašto držite ogledalo gore i glavu gore? Zato što devojke najčešće pokušavaju da zalepe trepavicu ovako. Zažmure na jedno oko, pa pokušavaju ovako da zalepe trepavicu. E, to uglavnom ne ide. Zašto? Stisnete oko, skupi se kapak, nastanu one sva rebra i vi ne zalepite lepo trepavicu, ona se odlepi ili stoji dole ili stoji gore. E, zato vi dignete glavu i držite otvorene oči da biste videle ceo vaš kapak. I tako lepo lepite trepavice. Znači, to vam je najsigurniji metod da vam one neće pasti, da će biti dobro. Evo vam lepak. Trepavice se lepe specijalnim lepkom koji je, može biti beo, koji postane providan i može biti crn da se ne vidi. Ako imate neke smokey eyes nešto, možete slobodno koristiti crni jer neće se videti. A ovaj beli transparentni, njega možete koristiti u bilo kom make-upu zato što će postati nevidljiv. E. Nemojte samo običan lepak da koristite. Da, nemojte običan lepak, molim vas. I nemojte kupovati neke druge koji nisu ovako fini, zato što mogu da vam oštete trepavice i kapak. Šta je dobro da uradite pre nego što stavite trepavice? Da izvučete tanku liniju kreona, da ne lepite direktno na kožu. Ipak da imate barijeru između kože i lepka. E, uzmete četkicu. Dobro. Evo i tebi, i tebi, i tebi. Da, evo, dodaj joj. I istisnete lepak na četkicu, ne na trepavice. Zašto se devojke često im ne uspeva? One uzme ovako lepak i istisnu na ovu ivicu trepavice i ono bude kilo lepka. I iz kilo lepka možemo samo da upropastimo sve. Stavite na četkicu, ne na četkicu tu, nego na dršku od četkice. Znači, dovoljno, ovo vam je dovoljno lepka. Nemojte preterivati, jako malo. I uzmete svoju trepavicu za kraj. I nanosite lagano na... A, direktno sa četkice. Direktno sa četkice
Ovde mnogo je preciznije. Onako kad biste iz tube cedili, to ode previše. Ode previše. Razlije se. Evo, ovoliko treba da, da... Ja imam sad ovaj transparentni, vi imate taj crni. E, znači nanesete jedan tanji sloj i sačekate da se osuši pa 30 sekundi. A, ne mora. Malo se suši prestavljeno. Mači, znači malo samo da se osuši, jer ovaj lepak je gumenast. I onda se on lepo ovaj, uhvati. Malo možete da mašite, možete da dubate. Kad ste to uradile, uhvatite trepavicu isto onako kako ste je merile. Za vrh. I najbitnije je da vam ruka stoji na gore. Znači ovako, nikako ovako da lepite trepavicu, nego ovako. Uzmete svoje ogledalo, tako, da leva ili desna ruka nije ni bitno. Podignete glavu da vidite ceo, da vidite ceo kapak, podignete glavu. Ovako. E, tako. I sada prvo, kako ste merile, na sredinu stavite. I pridržite možda 2-3 sekunde, samo na sredinu. Znači, prvo sredina, pa prvo sredina da vam se pričvrsti i onda možete da pustite trepavicu. Jer ako zalepite ćoškove, onda vam landara da, i ne možete lepo da... Evo, ja sam uspela. E? O! Bravo, odlično. Ti možeš i drugu. Ti možeš i drugu odmah da zalepiš. E, nemoj da žmuriš, to ti je greška. E, to je ono što je rekla, da. Dobro, dobro. Jer tako sama sebi otežavaš. Znači, gledaš gore i držiš ćoškove. Nisam dobro stavila. E, sad, da ti samo pomognem. Danak ne iskuš. Ne, to je, vidi, sad ti pogledaj se tu ogledalo. Ti si to dobro uradila, ostao ti je samo ćošak. Znači, treba da uhvatiš krajičak ovde i da spustiš. To je jako, samo ti je malo sad nestala lepka. Ako predugo zadržite svoje trepavice, osušit će vam se lepak i onda morate ponovo. E, ti si uspela skroz. Evo, uspela se. Svaka čast. Evo. Svaka čast. To je lepo. Baš dobro. Malo vežbe, nije uopšte toliko teško. Treba tehniku da poznajete i možda 2-3 puta da probate da zalepite i... Oni su mogla bi ja da stavim u drugu, da ne izađem sa jednom. Sa jednom trepavicom. Evo, devojke drage, onda dok vi stavljate ove druge, mislim da će druga svakako biti bolja. Ti si evo jednu drugu uspela. Da. Lidija, hvala. Na čemu? Ko želi, neka stavlja. Samo nemojte da preterujete. Ja samo ne volim kad budu one, pa se zato klače. Zato se bira kada koje neke prirodnije za dan ili tako je. Nešto. Uveče možete, ali ipak budite umereni. Umereni. Budite umereni. I znate kako.